Zdravo svima, moje ime je Ivan Bildi i ja sam vlasnik digitalne agencije Likes and Cookies. Ako ste prvi put na YouTube kanalu, ne zaboravite da se subscribe-ujete jer će ovakvih videa biti još puno. U ovom videu želim da vam pokažem kako da uz pomoć LinkedIna saznate detaljnije ko su posetioci vašeg web sajta, iz kojih firmi dolaze, kojih su radnih mesta i tako dalje. Nešto slično sam pričao i u ovom video klipu vezano za Google analitiku, ali mislim da je sa LinkedInom drastično moćnije. Hajde da vam pokažem kako to zapravo radi. Kada smo na našem LinkedInu, idemo na polje za oglašavanje. Nekad vam se nalazi i ovde, ja imam prečicu ovde nameštenu za oglašavanje i kažem izaberi. Ako niste nikad prije napravili nalog za oglašavanje na LinkedInu, slobodno napravite nalog, apsolutno ne morate da puštate oglase da bi ovo koristili, ne morate ni dinar ili ni euro da plaćate. Idemo da napravimo oglas, hoćemo da uđemo zapravo u Ads Manager LinkedIna. Ako imate kreiran nalog, izaberete, ako ne, samo napravite nalog. Ono što prvo hoćemo da uradimo je da postavimo LinkedIn kod na sajt. To je kao Facebook Pixel, kao Google Analitika kod, samo što je LinkedIn kod. Njega možete pronaći kad idete u Account Assets, Inside Tag, meni ovde već nešto funkcioniše, kažemo upravljaj tagom, pogledaj tag. Vama ovi koraci mogu biti blago drugačije, ali reči su apsolutno iste. I sad kažemo, ja ću instalirati kod sam, evo ga kod. Ovo možete da stavite sami na svoj web sajt u header web sajta ili da pošaljete osobi koja vam održava web sajt. Kada ste to uradili, vraćate se na početni ekran i ono što želimo da uradimo, vidimo ovde jedan veliki deo koji se zove website demographic. Znači, pošto je tag, odnosno pixel, zovite ga kako god hoćete, instaliran, neka prođe nekih možda mesec dana, zavisi od broja poseta vašeg web sajta, prosto se skupe podaci. I dođemo ovde na website demographics i sada kažem, hoću da vidim za sve posetioce mog web sajta, izabraću neki period, na primjer prethodnih 30 dana, ajde ja ću uzeti all time, pošto ovaj sajt ima jako malo poseta. I sada mogu da biram sledeće. Da mi prikaže po job functionu i vidim da je to naravno marketing, business development, media communication i tako dalje. Mogu da vidim po job title-u koji su to ljudi, koji job title imaju ljudi koji posećuju moj sajt i tako dalje. Ovo može da mi služi i da se povežem sa njima na LinkedInu, recimo da mnogo više tražim ownera, na primjer, nego recimo direktora ili žurnalista u ovom slučaju. I dolazimo do onoga što je meni najzanimljivije, to je sama kompanija. I sada možemo da vidimo koje su to kompanije koje mogu biti meni zanimljive, a koje posećuju moj web sajt, zapravo ne kompanije, nego ljudi iz tih kompanija. Recimo, Fishing Booker, neko je bio iz te firme na mom web sajtu i možda želim da se na neki način povežem sa njima na LinkedInu ili da uradim da im pošaljem neki mail, cold calling, da šta god već, čime god da se bavite, to može biti vama zanimljivo, probajte da budete kreativni kako to možete da iskoristite. Naravno, zemlje od kojih dolaze, job seniority, company industry, svašta možete da izvučete iz ovih podataka, oni su direktno zasnovani na tome koji ljudi posećuju vaš web sajt. Ovo je meni bilo poprilično zanimljivo i jako korisno i koristim ga za neke druge sajtove koji imaju malo više posete od ovog na kome vam sada pokazujem. Definitivno, znači potpuno je besplatno, ne morate da koristite LinkedIn oglase ni na koji način. Postavite kod na sajt, on vam ništa ne koristi, ne zloupotrebljava, ne konzumira, apsolutno nema nikakvih prepreka. I dođete ovde kad god želite i gledate ove izveštaje i time možete da malo bolje shvatite ko to posećuje vaš web sajt i da već na osnovu toga, u zavisnosti od industrije i poslom kojim se bavite, napravite strategiju za dalje. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, mi se vidimo ponovo u narednom klipu. Pozdrav! To je to.